Flyfly Travel je visoko pozicionirana turistička agencija na domaćem i stranom tržištu, naročito u zemljama regiona od Crne Gori, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Sloveniji i Turskoj. Zvanično danas smo krenuli sa radom, naši potencijalni putnici mogu da posete našu poslovnicu i da se obaveste o svim aktuelnim destinacijama ili avio kartama. Iz Flyfly Travela najavljuju znatno povoljnije cene aranžmana u odnosu na druge turističke agencije koje posluju u Valjevu. Pre svega izdvojit će jako povoljnije cene, cene svih aranžmana i naravno uvek imamo i neke akcije kao što je recimo Flytastičan ponedeljak, gde naši potencijalni putnici mogu da ostvare brojne popuste na aranžmane i aviokarte. Pored najjeftinijih aviokarata po kojima je ova turistička agencija poznata, Flyfly Travel nudi i razne vrste turističkih aranžmana i krstarenja. Pre svega bih izdvojio Grčku, leto 2016, izuzetno povoljne destinacije, Krf, Tasos, Halkidiki, već od 25 eura u predsezoni pa i kasnije. Svakog ponedeljka zainteresovanima će biti na raspolaganju kompletan spisak destinacija koje su na popustu. Svakog ponedeljka možete da dobijete spisak destinacija koje su sa nekim određenim popustom. Korisnici usluga turističke agencije o aktuelnim aranžmanima i aviokartama mogu da se informišu i putem mobilne aplikacije. Svi naši korisnici mogu da se informišu preko naše aplikacije Fly App, koje je, moram da napomenem, prva u ovom regionu koja se bavi turističkim rezervacijama, gde svi naši korisnici mogu da se informišu o aktuelnim ovim akcijama, odnosno aranžmanima i aviokartama. U septembru prošle godine kompanija Flyfly Travel dobila je priznanje za najbolju turističku agenciju jugoistočne Evrope u oblasti prodaje aviokarata. Flyfly Travel, vaša krila za ceo svet.